Ne, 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 ne. Šta izbegavati? Ako baš mora, ali izbegavati da se uzmu privatni časovi kada učenik već dobije lošu ocenu. Zašto? Ta slaba ocena je često znak da do tog momenta učenik se mučio na času, naglašavam, slušao, a ne razume. Ili nije ni slušao jer ne razume. Dosadno mu je pa pravi probleme. Imamo probleme sa ponašanjem, jer ne razume i ne traži pomoć jer je dete. Odrasli ovo treba da reše. Šta predlaže? Poželjno je uzeti čas objašnjenja ako dete inače ima problema sa matematikom, gde bi se objasnila suština, osnovne formule i sve ono u vezi oblasti koja će se tek raditi ili na samom početku, čim su krenuli da rade. To je ono što je poželjno. Svima će biti lakše. Koje su posledice? Dete prati školski čas, bolje se ponaša, sluša svog nastavnika u školi, ne zavisi od privatnih časova i nema ih beskrajno. Učenik razume gradivo u školi, ume da uradi domaći, samostalnije. Opet kažem, nema beskrajnih privatnih časova. I menja odnos prema predmetu. Zavole svog profesora, zavole matematiku. Školica matematike Jupiter. Bulevar Oslobođenja 46C. Niko nije savršen, pa ni ovaj video. Evo, gde smo. To je moj prijateljski savjet od srca.